Nova pravila za registraciju, nova su noćna mora za vozače. Od 6. jula tehnički pregled pala je čak polovina automobila. Na popravni se mora u roku od 3 dana. Kakav nam je vozni park? Da li je svaka sitnica na vozilima pod lupom kontrolora? Kada ćemo efekte novih pravila za registraciju videti i na putevima? E, o tome ovoga jutra razgovaramo sa Milanom Božovićem, stručnjakom za bezbednost saobraćaja. On je gost Uranka. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako pišu večernje novosti, na tehnički pregled se sada čeka i do nedelju dana. On sad duže i traje, jel, zbog onog snimanja, što je neizostavni deo tehničkog pregleda. Šta se to još promenilo za ovih 15-ak dana? Koji je danas dato? Već drugi? 17 dana, koliko je prošlo? Ništa se bitno nije promenilo, sem što se promenila kontrola. Dakle, sve to što su tehnički pregledi morali da rade ranije, oni moraju da rade i sada. Samo što sada imaju video nadzor, pa negde moraju da gledaju sve detalje na vozilu. To ne znači da oni sad gledaju sve sitnice. Neće niko vratiti vozilo zbog toga što postoje ogrebotine na vozilu, zbog toga što je negde nešto ogrebano, negde malo lim deformisan i tako. Ali oni uređaji koji su važni za funkcionisanje vozila, oni moraju da rade. Ali čekajte, šta sad to govori ako kažemo da je polovina automobila pala tehnički pregled? Šta to znači? Da smo toliko loše radili ranije i da smo zatvarali oči nad brojnim tim neispravnostima i sada kada odjednom radimo, nemoguće, u redu je da kažete, pooštrili smo mere 10-15%, ali polovina da ne pređe od onih koji se kontrolišu, to je zaista veliki broj. Mere u smislu pregleda vozila nisu promenjene, one su iste kao i ranije. Samo su pooštrene mere kontrole rada tehničkog pregleda. To samo pokazuje da... Da se nije dobro radilo. Da se nije dobro radilo, da bi takav procenat vozila bio vraćen i prošle godine da su krenule ove mere i one tamo godine da su krenule ove mere. Dakle, samo su sada mere kontrole rada tehničkog pregleda pooštrene. Činjenično je da oni nisu gledali brojne uređaje na vozilu, sada su počeli da ih gledaju i činjenično je da ti brojni uređaji za nas predstavljaju sitnicu, ali su oni u smislu bezbednosti saobraćaja izuzetno važni. Ne možete kažete da prskalica za vetrobransko staklo koja pere vetrobransko staklo nije važna. Ona jeste sitnica, malo košta, nije skupa, ali je vama važno da kada je zapravljeno vetrobransko staklo... A je li tačno da se vraća automobil zbog ogrebotine? Ne, to ne. Zbog otkačene lajsne? Zbog otkačene lajsne mislim da ne, zbog ogrebotine sam siguran da ne. Siguran da ne, nije. Ali evo, čitali ste i vi i gledali kako izveštavaju mediji. Šta još nije istina od ovoga što navode da kontrolori su rigorozni i da zbog toga vraćaju automobil? Kontrolori jesu rigorozni jer sad moraju da budu rigorozni, kontroliše se njihov rad. Činjenica je i tačno je da vraćaju zbog stanja kočnice, zbog stanja trapa, zbog vetrobranskih stakala, zbog toga da li se otvaraju stakla na vozilu ili se ne otvaraju stakla na vozilu, zbog kontrole opreme koja je obavezna i sastavni deo svakog vozila. Dakle, to je činjenica. Da vraćaju zbog ogrebotine, to sigurno nije činjenica. To se nikome nije dogodilo. Jedinog ne znamo kome se to dogodilo. Ali čini mi se da je to više ona naša domaća floskula u kojoj, kažem, evo, zbog sitnice vraća neko vozilo. Pa nije sitnica. Svi ti uređaji jesu važni za bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Bilo je primjedbi da se vraća zbog toga što ne radi brisač na zadnjem vetrobranskom staklu. Pa evo, pođite od sebe. Ako tamo postoji, zašto ga je projektant tamo postavio i zašto ga je fabrika tamo postavila? Pa važno je, kada vozite u rikvers morate imati preglednost iza. S druge strane, kada posmatrate saobraćaj oko sebe i iza sebe, opet morate da možete da vidite kroz to vetrobransko staklo. Da, ovdje je bilo dosta sporno i mnogo se pričalo o toj tečnosti. A ukoliko nemate, nedostaje vam tečnosti za pranje šofer šajbne, jeli, da zbog toga se vraća. I ono što je još, vi ćete reći iznenađujuće ili ne, jeste što je stiglo i saobraćajne policije da to ne može da bude razlog za, ne bi trebalo da bude razlog za padanje na tehničkom pregledu. Ja mislim da je to sledeća varijanta. Kontrolu tehničkog pregleda uključi kontakt u automobilu i onda vidi šta se sve pojavljuje od grešaka na tom automobilu. Jedna od grešaka koju će vam automobil prikazati jeste i taj nedostatak tečnosti za vetrobranska stakla. Ja ne znam
policijski stav. Ako je stav policije da se zbog toga ne vraćaju vozila, to samo znači da u posudi za tečnost za pranje vetrobranskih stakala nema dovoljno tečnosti, ali to ne znači da ta posuda ne radi. To ne znači da taj sistem ne radi. Mislim, to bi isto bila varijanta kao kada bi vam vratili vozilo zbog toga što vam je rezervoar na rezervi. To znači da mi sistem za napajanje goriva nije ispravljen. Ali vraćaju ili ne vraćaju? Pa ja mislim da ne. Ja mislim da ne. A na kraju krajeva i dok traje, a da, ne sme da priđe vlasnika automobila. Ne sme da priđe vlasnika automobila. Mislio sam zašto ne priđe u toku tehničkog pregleda, ne donese litar tečnosti, sipa, ali setio sam se sad da ne sme da bude. Zašto ne sipa tu tečnost pre nego što dođe? Zaboravite. Pa i ja bih zaboravio, iskreno. Znači, ja u svoju posudu za tečnost za staklo dopunim onog trenutka kad počne da mi blinka da tamo nedostaje. Ali tog trenutka kad počne da blinka ne znači da je potpuno prazna. Znači da imam još neko vreme da dopunim tu posudu. Mislim da ne vraćaju zbog toga. Mislim da ne vraćaju zbog toga. Ono što je činjenično jeste da je Uprava saobraćajne policije poslala spisak elemenata koji se na vozilu kontrolišu. I tehnički pregledi ne smiju da odstupe od toga. Dakle, ako nisu poslali i ako nisu naveli da je to zbog nedostatka tečnosti za pranje vetrobranskih stakala, onda tehnički pregledi ne bi smjeli da vraćaju zbog toga. Dobro. I šta je sad usporilo tehničke preglede i napravilo gužvu? Je li to taj proces snimanja? Proces snimanja je samo... Ili je upravo ovo što pričate detaljnija, da ne kažem, ponovo rigoroznija kontrola? Proces snimanja je samo produžio vreme trajanja tehničkog pregleda iz razloga što sada moraju da urade sve ono što su trebali da urade i ranije, a nisu radili. Za te procese je potrebno znatno više vremena od tih pola sata. Sad naprosto moraju da ih urade zato što ih snimaju i zato što oni ne znaju kada će neko da gleda taj snimak. I zato moraju da odrade sve. Znači, objektivno i ranije je bilo potrebno više od 30 minuta. Znači, ja ako vas sad dobro razumem, ovo je sve trebalo da se radi sve vreme i pre ovih pravila, nego smo mi radili pogrešno, aljkavo, trapavo, navikli se na to i sad nam to smeta. Pa, upravo tako. Dakle, ako pogledamo objektivno, a što ne kažete vi tako, nego ja moram sve to sad da sumiram. Ja uvek ispadnem loš. Nisam stručnjak za vaš posao. Dakle, ako pogledamo objektivno, pravila prema građanima, odnosno prema vlasnicima vozila, nisu promenjena. Promenjena su pravila prema radu tehničkog pregleda. To samo znači da tehnički pregledi do sada nisu radili onako kako je trebalo da rade. Sada to vide i osjećaju korisnici vozila, ali su i ranije to trebali da vide i trebali da osjećaju da su tehnički pregledi radili kako treba. Nisu radili kako treba, zato imamo sada toliki procenat vraćenih vozila. I objektivno, starost našeg voznog parka je 20 godina. To se sad povećalo nešto, koliko sećam, bilo je neka brojka od 16 godina. To je sad još starije. 18, 19, 20. Znači, ako objektivno posmatramo, naša vozila zaista treba da budu prekontrolisane, jer to jesu godine u kojima će veliki broj sklopova i uređaja da otkazuju. I treba da kontrolišemo to. Nije mali slučaj, nije mali procenat onih koji su, primer radi, na tehničkom pregledu bili potpuno ispravni, a zatim im je neko vreme nakon toga mesec, mesec i po dana, ili 15 dana, ili 20 dana, u saobraćaju nezgodi vitalni uređaj otkazao, pa doprineo. Nije uzrokovao, ali je doprineo. Dobro, ali to sve sad doprinosi bezbednosti saobraćaja, što nam i jeste cilj. Nama jeste cilj da nam saobraćaj bude bezbedniji. Jedan od stubova bezbednosti saobraćaja jeste ispravno vozilo. Bez ispravnog vozila ne možemo dalje da funkcionišemo. E sad, uveli smo rigorozniju kontrolu kako se rade tehnički pregledi. Tako je. Usporio se taj proces. Tako je. Je li nam 1200... kako se to zove, stanica gde se rade tehnički pregledi, je li to dovoljno za Srbiju? Ja mislim da... Da se ne bi čekalo, da se ne bi stvarale gužve. Ja mislim da jeste, ali ćemo samo morati da prođemo kroz dečije bolesti ovog prvog talasa, kao i kroz dečije bolesti svih ostalih promjena koje se uvode. Mi ćemo nakon ovoga definitivno znati kakva treba da bude raspodela. Znaćemo ono što sada ne znamo. Mi nismo znali koliko će vozila biti vraćeno. Sada to vozilo dolaze u roku od 3 dana. Dakle, dođete danas, pa oni vas vrate, vi ste potrošili tih 40 minuta ili 45 minuta, 50 koliko je potrebno, pa dolazite za 3 dana ponovo na isti tehnički pregled, pa ponovo trošite 45 minuta. Dakle, mi sada nismo opterećeni sa onim objemom vozila koji bi trebali da imamo na godišnjem nivou, već 50% veći objem imamo.
Zato što ljudi ne znaju šta treba da pregledaju na svom vozilu. A je li im tri dana dovoljno od trenutka kad ih vratite da isprave sve te nepravilnosti? Za veliku... Pod uslovom da se ne radi o ovome što smo pričali, što je ispalo i da je banalnost i da nije tačno da se dopuni tečnost za pranje prozora. Za veliku većinu neispravnosti, da. Obično su to sijalice, brisači, vetrobranska stakla napukla, pa treba da se... A šta ako ne dođe za ta tri dana? Ništa, dolazi kasnije, plaća ponovo tehnički pregled, dolazi kasnije kada bude spremno. Znači nema nekih posledica osim po džepu što vas... Po džepu i po tome što ne možete registrujete vozilo, ne možete voziti. Moram za kraj da vas pitam nešto i vi mi naravno odgovorite samo iz dela vašeg domena za što ste vi stručnjak. Devetogodišnji dečak na Karaburmi koji je preminuo od posledica zadobijenih zato što je vozač njega, njegovog brata i oca udario na pešačkom prelazu na ulici, pobegao sa lica mesta. Kako je moguće da sud pusti ovakvog vozača da se brani sa slobode? Znamo i da nema mesto boravka, prebivališta u Srbiji. Kako je moguće? Šta je... Da, nema, nema. I ima neko pasivizirano, ne znam šta to znači, ali pasivizirano mesto boravka ima. Pa, oni imaju svoj pravni deo i svoje zakone po kojima postupaju. Dakle, to je pravni deo koji ja ne ulazim. Ja sam veštak, nisam advokat, nisam pravnik. Nije retkost da se tako nešto dogodi. Mislim da su osnovi za zadržavanje mogući uticaj na svedoke, bežanje iz države i tako dalje. To su oni elementi zbog kojih oni u saobraćaju zadržavaju. Međutim, za ostale elemente, kada prođe takav opasnost... Ali ovde uradili ste ovako krivično delo na pešačkom, pobegli i nemate boravak u Srbiji. Svi će se... Za to što se tiče boravka u Srbiji ne znam. Dakle, ako postoji opasnost da napusti državu, oni bi trebali tu da ga drže dok se proces ne završi. To nam je iskustvo i praksa koju imamo sa stranim državljanima. Dakle, vozač stranac koji prolazi kroz teritoriju Srbije, učestvuje u saobraćaju nezgodi, neko pogine, oni ga drže dok se suđenje ne završi, a nakon toga ka posebnim međudržavnim procesima isporučuju matične države. Za to ne znam, ali za domaće državljane koji napuste lice mesta, skoro svi se oni brane sa slobode, osim u slučaju kada se javnost toliko ne uznemiri, pa se steknu uslovi da ga puste da se brani sa slobode, ali zbog javnosti ne smeju jer se boje će neko bude smenjen. Hvala vam što ste bili gost i evo hvala što smo pojasnili. Dakle, pravila za tehnički su ista kao što su bila, samo je pojačana kontrola rada tehničkog pregleda. Tako je. Hvala još jednom. Hvala vam.